Dobro nam došli. Dakle, zaista veliko moje zadovoljstvo. I eto, posle 5 godina dolazimo u Niš. U slepom pesku hodali, mnoge tajne čutali, kip slobode ljubili, pogledaj gde smo. Gore ruke, probudi se, digni glavu i pogledaj me. Novo sunce rađa se kao snovi u vodi. Ovo je priča o nama. Mi smo pisali pesme. Pogledaju sunce. Pogledaju sunce. Iznad oblaka, to što tamo vidiš, To smo ti i ja. Pogledaju nebo. Pogledaju san. To se zove ljubav. To smo ti i ja. novo sunce rađa se kao snovi u vodi. Ovo je priča o nama. Divan dan, ovaj na Nišu. Evo, gitara je tu. Gledaju sunce iznad oblaka, to što tamo vidiš, to smo ti i ja. Pogledaj nebo, pogledaj san, to se zove ljubav, to smo ti i ja. Vidimo se Niš, 15. Ljubimo vas, Dom vojske.